Iako u glumačkoj biografiji ima upisane brojne upečatljive uloge, mnogi su saglasni da je u filmu Vikend sa Ćaletom, u kome glumi beogradskog kriminalca Kašiku, odigrao ulogu života. Lik žestokog momka, mekog srca, oduševila je bioskopsku publiku, a od 25. januara gledaoci naše televizije Nova S moći će da gledaju baš njega u istoimenoj seriji, koja će se emitovati svakog ponedeljka od 21 sat. Ovoga jutra sa nama se budi Nenad Jezdić. Dobro jutro. Hvala što ste došli. I evo, hvala što ste me pozvali. Da, tema bi trebalo da bude i svakako će biti Vikend sa Ćaletom, ali ne možemo da se ne osvrnemo na ono što potresa pre svega vašu branšu, a mislim i čitavo društvo, ova svedočenja vaših mladih koleginica. Da, jezivo, tužno, nesrećno, velika nevolja za te devojke, za tu decu, za te devojčice. Baš velika nevolja, divno da su se odvažile, da su skupile hrabrosti da o tome progovore. Mislim da se u našem društvu o tome vrlo, vrlo malo govori. Mislim da je to sveprisutna pošast u našem društvu i da kada bi postojao način da se neka anketa ozbiljnije napravi, da bi to pokuljalo na sve strane. Mislim da toga niste lišeni ni vi na televiziji, ni mi u pozorištu, ni na filmu, ni u svim institucijama, u kancelarijama, u bankama. E pa da, koliko vam to smeta? Evo sad se oglasio i Fakultet dramskih umetnosti. Jer u posljednjih 48 sati provejeva, pa to je u tom glumačkom svetu, filmskog, gde su granice onako poprilično lagane. Pa to svedoči o naše površnosti, o naše prostoti, o naše primitivnosti, znate. To je opšto uvreženo mišljenje o glumcima i o glumicama, znate. Ja kad kažem nekome da nisam alkoholičar, da ne pijem, i kad se nekome predstavim kao domaćin, kao muž, kao otac, kao savestan čovek, kad se predstavim u društvu kao neko ko u ženskom društvu isključivo na proveru stavlja i svoju muškost i svoje dostojanstvo i svoju čast i upravo to što sam malo pre rekao i to da li je dovoljno domaćin ili ne, ja tako doživljavam dugo već žensko društvo, posebno od kad mi je život podario tri ćerke. Ali razmišljao sam kada sam još, pošto sam rano istupio u brak i dobio decu, promišljao sam o tome zašto mi je baš Gospod dao tri ćerke. I možda je baš ovo sada ta poenta da odavde i javno i glasno posvedočim da žene u našem društvu jesu diskriminisane biće. I to je jezivo. I to je strašno. Kada bismo mi imali odnos, pogotovo muškarci, kada bi imali odnos prema ženama kakav bi trebalo da bude i kakav jeste domaćinski odnos. Žene produžavaju ovaj svet i ovaj narod. Žene ovom svetu i ovom narodu daju i naučnike, i domaćine, i savjesne ljude, i ljude koji čine dobro društvu, isto tako i žene daju žene, znate. Žene produžavaju ovaj svet, žene stvaraju ovaj svet. E, i žene su sad u ovom slučaju bile, reklo bi se, mnogo solidarnije i glasnije i vaše koleginice u podržavanju ovih mladih devojaka. Reklo bi se da su neke vaše kolege zatajile, da su ćutale, pogotovo oni koji su bili članovi te takozvane Mikine grupe. Pa ne treba ih osuđivati, ne treba ih osuđivati. Kao što mi je izuzetno teško i zbog Ive Ilinčić, koju poznajem, sa kojom sam radio prošlog leta, drugu koleginicu ne poznajem dovoljno dobro, znam je izviđena Milena Radulović, sretao sam je u pozorištu. Kao što mi je izuzetno teško da se Ivi to desilo, koja je tako jedna prijatna devojka i talentovana devojka, i ja im zaista obema im želim da što pre prevaziđu to iskušenje, da što pre nastave da se bore za svoje mesto i ispred kamere i na sceni i u pozorištu i u ovom poslu uopšte i da ovo ostane njihova prošlost i što pre da zaborave. Tako mi je negde ljudski teško što se Miki desio taj jedan, ljudski mi je teško to kad kažem, što se desi takav jedan sunovrat i statusa i autoriteta kakav on jeste. A on to jeste, ja to znam po klasićima mojim. Nekoliko muškaraca sa moje klase su bili kod njega i zna sa kakvim su divljenjem i sa kakvim su ushićenjem se odnosili prema Miki i on prema njima i koliko im je značio u životu. Tako da, vjerovatno je... Pa to je sada delikatna ta situacija. Njima je jako teško ako je Mika u njihovim životima predstavljao tu jednu očinsku figuru, a svakako jeste i više od toga. Verovatno im je teško da se oglase. I ja sam nedostojan da u ovom trenutku pričam o tome, ali ja sam nekako na toj klasi bio dođeš, koliko to god ružno zvučalo. Ja sam iz jedne ljute provincije, ja nisam iz Mikine grupe, ja sam došao
na akademiju iz svoje Valjevske grupe. Ali koliko je bila privilegija biti iz Minkine grupe i koliko je sada ovo otkrivanje, ako se potvrdi istine, u stvari rušenje čitavog te fame oko toga i oko tih dobrih strana. Dakle, svi ti ljudi su onda očigledno bili u jednoj velikoj obmani i zabludi. Pa to je jako komplikovano, delikatno kada se ispostavi posle 30 ili 35 ili 40 godina. Naravno, treba videti dobro, sve to treba izmeriti sada i dobro, sve to treba analizirati i dobro treba promišljati kad se priča uopšte sada o tome. Mislim, ovo je možda nepromišljeno što ja sada pričam o Miki, a niti sam bio u njegovoj grupi. Vrlo ga površno, da kažem, poznajem, jako se dobro poznajemo. Dobro se poznajemo iz tih komunikacija sa akademije, to hoću da vam kažem. Poslednji naš susret od pre, ne znam, 7-8 godina se završio tako što je on meni rekao, pričali smo o nekim 10 stvarima, rekao mi je, jezda, neka ti je Bog na pomoći. Tako ja želim da je i njemu sada Bog na pomoći. Ali zaista to ljudski želim, to hoću da kažem. A siguran sam da će naše mlade koleginice, da će, što kažu, i Bog i njima utehu pružiti i da će one se izboriti sa ovim kako bi trebalo da se izbore. A sad ću vas pitati, napominjem, želim samo da kažem, ja i ovo što kažu ovi muški predstavnici iz pozorišta, uvek ćemo biti na njihovoj strani i tu smo da im budemo samo saveznici. Pričam o sebi, možda najviše pričam. Dakle, uvek sam njihovo prisustvo, prisustvo koleginica, mladih koleginica, starih koleginica, uvek sam doživljao kao neki prostor gde ja sebi treba da potvrdim da li sam, da potvrdim sebi svoju moralnost, da potvrdim sebi svoju odlučnost, svoju muškost, svoj temperament, svoju ispravnost. To hoću da vam kažem. Ali evo, samo ću vas još ovo pitati pa ćemo završiti priču o tome. Govori se o toj školi, o tom metodu koji je korišćen tu, glumačkom metodu. I sada se i to preispituje. Pa se pojavljaju snimci u kojima se vidi da je on onako bio poprilično onako grub prema tome. Da li mislite da učenje glume mora da podrazumeva to takozvano čeličenje? To su individualne stvari, kako ko prima, kako ko reaguje, kako ko shvata i dolazi do pozicije sa kojih može da poima ovaj posao. To je jako individualna stvar, ali ono što sam siguran, glumom ne može da se bavi čovek i ne može da promišlja o glumi čovek koji emocionalno nije zreo. Znate, ja sam također ponekad na iskušenju kada mi je prijatelj pozove pa kaže da li bi poslušao mog sina, da li bi poslušao moju kćerku, hoće da se sprema za akademiju. I obavezno svima kažem, to nije taj posao koji ljudi tako olako doživljavaju, tako infantilno iz tih pozicija 10 i 12 i 7 i 8 godina. To je period kada smo apsolutno nezreli. Ozbiljna igra, ozbiljno pozorište, ozbiljno promišljanje o glumi apsolutno zahteva da smo mi, glumci, na poziciji nekih ljudi koji imaju neku emotivnu stabilnost i emocionalnu zrelost. Gde je to? Gde se to krije? Gde je tvoja emocionalna zrelost? Moja emocionalna zrelost? O tome govore naša dela, o tome govori to kako mi reagujemo u tim, da kažeš, dramatičnim i kriznim situacijama. Da, ali mi ovdje sad govorimo o deci. Ovo su deca, one nisu bile emocionalno zrele. Da prime takvu vrstu, ne daj Bože, pouke, to ne može da bude pouka. To nije pouka. Pogotovo želim reći sada odavde da zaista kada bi se neko u ovom društvu odvažio da napravi ozbiljnu analizu, ozbiljnu studiju o tome koliko žene trpe seksističke uvrede, koliko žene trpe mobbing, koliko žene trpe seksualnu torturu, seksualno nasilje, da bi pokuljalo na sve strane. U to sam siguran. Ništa se ne sme pod tepih gurati. To je jako, jako važno. A da se ništa pod tepih ne bi guralo, mora se istina govoriti. Istinu je najmudrije govoriti. A svi su sada... A toga svuda ima. Toga svuda ima, pa čak i u institucijama za koje se može reći da ne bi trebalo i ne bi smjelo u životu da se tako nešto dešava. Toga ima čak i u crkvi. Da. I sad su svi rekli, ovdje je specifično zato što su one bile devojčice i zato što je to bila škola. I mnogi su rekli, najteže je roditeljima, odnosno teško je između ostalog i roditeljima. Kako kada vidite ovako nešto, a evo rekli ste imate 3 ćerke, dakle, kako biste vi kao roditelj izašli sa tim na kraj? Pa, ne znam.
ne znam što da vam kažem, delikatna je situacija. Jedna devojčica iz mog vrlo bliskog okruženja je, ajde da kažemo, eto da kažemo da je doživjela jednu vrlo delikatnu prepisku telefonsku sa izvesnim profesorom. I kada su se roditelji požalili da taj profesor nepristojne, dvosmislene, izuzetno dvosmislene poruke šalje toj devojčici i njenoj jako dobroj i bliskoj prijateljici, one su dobile odgovor: svi imamo svoje slabosti. Od direktora te škole i od ljudi u toj školi. Svi imamo svoje slabosti. To nisu slabosti, to je devijantnost, to je devijantno ponašanje. Zašto ja nemam te slabosti? Da. Zato što hoću da sam čovek, hoću da sam domaćin, hoću da održim reč. Pozvala si mu emisiju, čujemo se već nekoliko puta, rekao sam ti, obećao sam ti, doći ću. Tu sam, došao sam. Reč mora da se održi, reč mora da se poštuje. Da. Isto tako i reč i ono što se kaže, što je neki zavet i muški i ljudski. Moramo se odnositi prema ženama kao prema bićima koja produžavaju ovaj svet. A ozbiljnog muškarca, jel, ozbiljnom muškarcu, žena je izuzetno dragocena pojava u životu. I izuzetno važan i bitan oslonac u tom ozbiljnom muško-ženskom odnosu. Ne pričam sad o... Da ne zalazimo sada. Predelikatna je tema i mogao bih ovome da pričam sa tobom, ali... Da, sa još jednom delikatnom situacijom ste se susreli u posljednjih nekog mjeseci. Mislite koronu, kako je to prošlo? To smo, je li bilo onako dramatično kako su pojedini tabloidi pisali? Pa ne pojedini, vaši su tabloidi prvi to objavili. Koji naši? Pa eto, vi to znate, ajte, kada ste me već pitali, vaši su prvi saznali tabloidi, vaš tabloid, vaše tabloidno izveštavanje, na primjer. Eto, ajde da se ne vređamo, prostite mi, ali nisam došao da... Pretpostavljam da su kolege sa portala... Oni su objavili da sam, ja nisam ni legao još u postelju, oni su rekli da sam ja... Ja nisam još ni ušao u bolnicu, ni u sobu svoju bolesničku. Oni su objavili da sam sa teškom upalom pluća. Jesam im upalu pluća i bila je umereno teška. Bogu hvala, to je prošlo kako treba. Ali grozan je osjećaj kad čovjek izgubi mogućnost privatnosti, kad čovjek izgubi dostojanstvo u svojoj bolesti. Znate, čovjek pogotovo mu se treba pružiti i omogućiti dostojanstvo u bolesti. A to tabloidi, to mediji nikako ne dozvoljavaju ljudima. Jedino mi je ispalo, potpuno su se neki konteksti jezivi, senzacionalistički vadili iz činjenice da sam završio u bolnici, da sam tamo bio 4-5 dana, zato što sam imao upalu pluća, zato što su mi lekari rekli: ne poznajemo sasvim dobro sa čime se borimo, ne poznajemo sasvim dobro bolest, ovo može da eskalira, vidimo da ti imaš snage, vidimo da si ti... da bi trebalo da sve bude u redu, ali ostanje nam ovde par dana da te ispratimo. Pa onda kompletna ona... Ali groznije mi je priča, svega ovog što sam sad ispričao, groznije mi je to što ljudi smatraju, pojedinci smatraju da korona ne postoji. Šta kažete njima posle ovog iskustva? Pa šta da im kažem, ja 25 godina nisam pio lekove. 30 godina nisam imao temperaturu. Ili krene neki virus pa imam temperaturu posle podne, uveče i već ujutru nastavim da radim. Ovo je temperatura koju sam ja vukao nekih 8 dana celih. Prva 3 dana temperatura, minimalna temperatura, ali temperatura. Prva 3 dana 37,2, pa onda 4. dan je nema, pa se 4. dan uveče pojavila, pa 5. dan je nema, pa se 6. dan uveče pojavila, pa sam 7. dan otišao u bolnicu, snimio pluća i otkrio obostranu upalu pluća. Tako da svako ko kaže da korona ne postoji, ne znam zaista, ne znam kako mu se dozvoljava da to kaže, kako se treba ga utamničiti. Zato što ljudi umiru. Umiru dragi ljudi, umiru vredni ljudi, umiru ljudi koji su najveći ponos ovog naroda, umiru ljudi koji su najviše sebe dali i svom obrazovanju sebe podredili. Doktor Nenad Maksimović je čovek, pokojni, sada već, nažalost, Bog da mu dušu prosti, doktor Nenad Maksimović je čovek koji je tačno prošle godine mog pokojnog oca, sada već, koji ima izliv krvi na mozak, koji je radio kao anesteziolog na neurologiji. To je čovek koji mi je vratio veru u ljude, to je čovek koji mi je omogućio direktno da 70 dana budem u nekoj mentalnoj vertikali, budući da mi je otac 70 dana umirao na respiratoru. A Nenad Maksimović ga je gledao. I kada sam završio u Miloševiću, stigla mi je poruka: prijatelju, kako ti je, da li ti treba nešto da pojedeš? Imam neku slanu pitu, imam slatku pitu, ja vidim da je poruka od njega, kažem sestri, kažete mu neka dođe, relativno dobro se osjećam, da se vidimo, računajući da je on anesteziolog tu na odeljenju po dužnosti. Ona kaže: ne, on je, kaže, kod nas pacijent.
ja mu pustim poruku kako ti, kaže, malaksao sam za sve pare, ali bit će dobro. On se upokojio, to je Nenad Maksimović, naš dragi. I pozivam sve ovom prilikom da ukoliko mogu, da njegove baki pomognu, baki koja ga je odgajila, postoji račun, postoji inicijativa, neka se toj ženi pomogne. Da, evo, priključujemo se ovom pozivu. I da dođemo sada do one lepe strane. Zbog čega sam ovdje? Zbog čega ste ovdje. Vikend sa Ćaletom, film koji je imao premijeru i u ovo doba korone. I evo, ja sam kao najavu pustila onu, pa ja bih već sada rekla, kultnu scenu sa Jayom u kafani. I sećamo se na premijere. Evo, stice okolnosti je da je i Jay otišao umeđu vremenu. Da, Jay je divna jedna pojava bio, onako, baš onako jedan poseban čovjek i za komunicirati i onako, beskreno mi je zanimljiv bio, nepredvidljiv i zanimljiv. I moram reći da sam tek posle ovog iskustva sa njim i ove komunikacije sa njim počeo sam da slušam te njegove pesme. Tek posle? Tek sad sam zaključio kakav on glas zapravo ima i kakav je on bio šlager pevač. Kakvu boju glasa imao. Imao tu neku melanholiju. Nisam nikad se nešto posvećivao preterano tome. Ali je onako divan bio, čežnjiv je bio, ranjiv i naravno možda sebi je bio najgori, verovatno. Pa takav je i lik Kašike, ja bih rekla. Je li istina da ste malo i od Jayevog karaktera utkali u... Nekad, kažem, inspiracija, kada sam spomenuo jednom prilikom da mi je bio inspiracija, isključivo zbog toga šta je pevao, isključio zbog tog teksta koji mi je u tom kadru upućivao, kad kaže živote žena bez morala i kad taj čovjek opet postavlja to egzistencijalno pitanje gde je ovdje moral, gde je ovdje pravda, gde je logika u ovom životu, kad sada odlazim iz ovog sveta, je li Kašika je smrtno bolestan, fatalno bolestan, odlazeći je i pokušava da iskoristi i da nazad vrati vreme. Može li se propušteno nadoknaditi? To je iskonska onako potka svih velikih dramskih dela, pogotovo Čehovljevih i onda po slabosti, jeli, i možda po nemogućnosti da bilo šta pametno kažem na tu temu, kažem da je negdje ova priča čehovljevska priča. Pa čovjek živite... koji želi da vrati vreme unazad i da živi neki drugi život odjednom. To je nemoguće. E pa, jel se rukovodite time u svom životu? Kako živite svaki dan? Ja kako živim svaki dan? Radim. Radim, verujem u to što radim, verujem u to što stvaram. Svaki trenutak svog života doživljavam kao probu sopstvenog morala, sopstvenih vrednosti, sopstvenih sposobnosti da radim i da stvaram. I verujem i nadam se najbolje, ako me razumete. To je. Da, i gdje više radite, na filmu ili u destileriji? Pa jedno i drugo je dosta zahtevno, pogotovo sada destilerija kada se radi prepek. Ovi zimski meseci su... U kojoj ste sada fazi, da? Radimo prepek Dunje. Aha. Radimo prepek Dunje. Spremamo veliku degustacijnu salu, spremamo projekat za svoje finale, da tako kažem. Nadam se sljedeće godine u vreme da će biti tu završena i ta degustacijna sala, da će ljudi moći da dođu, da ćemo moći da pričamo o rakiji, da razmenimo iskustvo o rakiji, da se podružimo, da se neko počasti, da neko provede neko lepo i kreativno vreme u tom prostoru koji će se zvati degustacijona sala destilerije Jezdić. Ako to sve nije pretenciozno. A u pozorištu je ovako kako je. U pozorištu još uvek ne igramo ili vrlo retko. Da, pa spremate, zar ne bi trebalo i JDP-u da bude premijer? U JDP-u smo imali nešto što je onako bila u jako čudnim okolnostima. Nazovi premijera, kao što si rekla. Jedno javno izvođenje smo za onako najbliži krug prijatelja i stručnih u pozorištu izveli, ajde kažemo, neku premijeru i napravili video zapis, pa ćemo u nekom trenutku kada mere popuste, kada se to bude dozvolilo, da napravimo jednu zvaničnu, kako se to kaže, svečanu premijeru. Svečanu premijeru. Da, premijeru. A sad kad ste spomenuli... Jer ovo je bilo vrlo nesvečano što smo mi napravili. A kako inače to... Evo sad sam videla da su mnogi pozorišta napravila repertoare za neke matine, htjela bih reći projekcije, matine izvođenja. Da. Dakle, jel ima razlike? Mislim, vi ste ranoranilac, vi ste čovjek koji živi na selu mahom i ustajete rano, a jel imate taj problem da u 12... Ja moram samo da ti kažu, to kad kažu živi na selu, živi na selu.
znaš, to isto, opet se vraćamo na tabloide. To deluje kao da sam ja iskopao neku rupu u zemlji i u pećini nekoj i zavukao sam se sa svojom porodicom u pećinu. Ja sam sada na tvojoj televiziji, ja sam juče imao sastanke u Beogradu, pa ću da odem u svoje selo da radim, pa ću da se vratim ovde, pa ću imati probu, pa ću imati snimanje. Znači, ja živim i tamo i ovamo i to je možda, eto da kažemo, to je nešto što bi... A šta misliš da se tumači kao da ste... Pa nije, ljudi kažu, znaš, otišao je živi na selo kao da sam se sad zatvorio u neku izbu, u neku kolibu i živim sa 20 ovaca i 30 koza, razumeš? I decu teram da nose gunjeve od ovčetine i da, ne znam, da jedu ono sirovo kuvani grašak. Da me razumeš? Ne, to nije. Moje deca ovde pohađaju školu, moje deca ovde studiraju svoje fakultete, moja druga dve starije ćerke, ovde takođe idu u školu, jednu srednju. Dobro, bilo bi legitimno i da to radi na selu. Naravno, ali kad kažu živi na selu, živi na selu, živi na selu. Moguće je živjeti, selo traži da se živi i tamo i naravno, ja dosta vremena, pogotovo dosta onog kreativnog vremena, glumačkog, da ne kažem umetničkog, da ne zvuči pretenciozno, provodim ovde i to mi je samo ovde moguće. Možda jednog dana i na selu, ako napravim neku pozornicu pa zavrtim neku priču festivala nekog pozorišnog na selu, onda ću da se bavim glumom i na selu. Aha, dakle, i to provejava kroz... I to provejava kroz ambicioznu glavu. Kada govorim o ambicioznoj glavi, sad sam se setila jedne scene, vi sedite okruglje sto u Palati Srbija, neka tribina o poziciji sela i vi ste jedan od govornika. Da. I je li to urodilo plodom? Dakle, kada se Nenad Jezdić, glumac, pojavi kao, eto, borac za oživljavanje srpskog sela i... To je značilo najviše ljudi koji su me pozvali, koji su inicijativu zapravo izvrteli sa nivoa i sa pozicija, da kažemo, vlasti i države. To je jedna jako plemenita inicijativa. To je bilo formiranje odbora za spas i za zaštitu sela. I otprilike, sudeći po onome što mi je dozvoljeno da izgovorim ili da pročitam tu, to je negde vrlo brutalno zvučalo, ako me razumeš. Tu su se vrlo brutalne brojke izgovorile i tu se vrlo brutalno svima gurno prst u oči o tome da selo zapravo umire. I ja sam negde imao ličnu satisfakciju da se na takvom mestu, u takvoj prigodi, to pročita i da se to izgovori. Zato što to živim, zato što sam se praktično u to uverio i zato što zaista selo bez ljudi neće moći da opstane. A inicijativa vlade Republike Srbije je bila tada da se oživljavaju i zadruge i da se zadrugarstvo vrati u selo. I dok se stiglo sa tim? To je bilo pre jedno možda godine i po dve. Pa ne pratim preterano to dok se stiglo sa tim, ali vidim da su neke zadruge formirane. To je opet jedna mnogo kompleksnija priča od toga što se zove snimiti neku grupu, da kažemo, uticajnih, viđenih, poznatih ili polupoznatih ljudi u Palati Pravde koji kažu selo nam propada, ajde nešto da uradimo. Mnogo delikatnija priča. To je onako, verovatno, u tom trenutku vrlo pompezno i vrlo izrazito i zvučno najavljeno, ali ono što je po mom mišljenju selu potrebno, a vrlo je banalno definisano, selu su potrebni samo u ovom trenutku, samo i isključivo novci. Selo bez ogromne količine novaca, bez ogromnog upliva finansijskog u ta mala gazdinstva, u veća gazdinstva, u mehanizaciju, u da kažemo, poboljšanje kvaliteta proizvodnje, smanjenja potrošnje u proizvodnji i čega sve ne, to je ono što je elementarno bitno za selo. Kako do toga doći, koliko smo mi jaka država za to, koliko smo mi sposobna država za to, ja to ne znam, ali znam da ono što sam ja gore uradio u selu u proteklih 20 godina je jedno neprestano i kontinuirano ulaganje. Ajde da sad te novce, da se koristimo eufemizmom pa da kažemo u selu je potrebno ulaganje. Pre svega potrebna je komasacija, potrebno je ukrupnjavanje zemljišta. To je sad opšte mesto. Ja nisam ni stručan da pričam preterano o tome. Ja imam neka svoja lična iskustva, je li vrlo praktična, ali iz aviona kada se poglede Srbije, ona je sva šarena kao ćilim. Ovde se gaji kukuruz, ovde pšenica, ovde zob, ovo ima tri ovce, ovo ima četiri svinje. I zato su nam pejzaži tako divni, ali to nije dobro za poljoprivredu. Pa ne, ja sam mnogo ushićeniji i uzbuđeniji kad idem kroz sever Italije.
pa kad se vozim 300 km sa leve i sa desne strane sve kruška ili jabuka, odnosno jabučasto voće. 300 km se vozim i svuda, levo i desno, svuda oko mene jabuka. To je nešto što je mnogo kvalitetnija i intenzivnija proizvodnja od ovoga što mi imamo na selu. U selu su ljudi razočarani, u selu se ljudi osjećaju napuštenima. Oni koji rade, koji stvaraju, iskoriste mogućnost da dobiju neke subvencije od države, ali mahom jedno onako sivilo i monotonija vlada. Trenutno u selu, barem u ovom selu, i dobro, u mom selu ima par jako dobrih domaćina, jako vrednih ljudi. A opet, sa druge strane, selo opet i traže malo vredne ljude, znate. A mi smo sistematski uništavani. Moj omiljeni glumac, Milosav Mija Aleksić je učestvovao u emisiji... Čiju ste nagradu dobili? Dobro, da, ti si bila tu. 60. godine i 70. postojala emisija Veselo veče, ili kako se zvala, gde su zdušno pevali Pusti Mile motiku, već ti ajde u fabriku. Socijalizam nas je uljuškao i načinio od nas nekako neke ravnopravne ljude koji su stvoreni za fabriku i prosto selo napušteno. Znači, to je bila jedna kampanja, jeziva, monstruozna kampanja. To je onako sistematsko bilo zlo uništavanja sela i kako sada ljude vratiti tamo, kako to uraditi. Razne ideje mi se motaju po glavi, razne ideje imam, ali mislim, ko sam opet, pa ja ponavljam, nisam ja merodavan da o tome razmišljam. Da, od nekog mora da krene. Od nekog mora da krene, ali ima ljudi koji su vredni, ima ljudi koji mogu da stvaraju, koji mogu da rađaju, koji mogu da ulažu i koji mogu da ožive selo. Ima takvih, nije da ih nema, ali treba ih prepoznati, treba opet sistemski praviti ankete, praviti spiskove, praviti, videti šta ti ljudi su u stanju da urode, šta su kadri da založe svoje u tom smislu, da dobiju mehanizaciju novu, da dobiju farme nove, da dobiju muzelice nove, da dobiju nova grla stočna, da sve to moguće i mislim, zašto i ne reći, ja sam siguran da država radi sve što može da radi i ja sam siguran zato što prosto postoje i pravilnici i postoje uredbe o subvencijama, ali mora nešto da se uradi prethodno da bi se to dobilo, to što država može. Da bi se zaslužila subvencija. Da, da. Hvala mnogo što ste bili ovdje. Najmanje ispričali smo o filmu, čovječe. Da, evo sad, pa ne, šta o seriji treba da se priča, osim da se gleda? Da. Pa eto, ja samo ono, palo mi na pamet, znaš, da je možda važno reći o seriji, da je serija zapravo to što je neka bioskopska publika najviše očekivala od Miće Momčilovića, od nas, ja to da kažem i od mene. Film je najavljivan kao urnebesna komedija. Ne, film je, eto, najblaže rečeno, melodrama. To sam htjela da kažem, da, sve vreme vam je knedla u grlu. Jest. Ali ovo sada što će se desiti u ovih 7 epizoda, to je onaj šar kome je sklon Miće Momčilović i tu se sada pojavlja čitava plejada darovitih, dobrih, fantastičnih glumaca koji će publiku dobro da zasmeju. I da se vratim na početak, i to je kad sam odgledala film, također bio moj subjektivni osjećaj da vam je to najbolja uloga do sada. Vi ste rekli, pa da ću ih snimiti još. Pa vidi, ja sam ona zaista ambiciozan čovjek i ne stidim se da to priznam. I meni ambicija u životu nikad ne manjka. A jeste zadovoljni, jer zaista sve ste, znači, dominantan utisak mnogih ljudi, bar iz moje okoline, ste vi u tom filmu. Pa to je tako napisana uloga, ta se uloga redko pojavljuje. Meni je se posrećilo, eto, da sam se izborio. Pa neće baš biti da je samo dobro napisana. Ne, dobro je napisana i ja sam u nekom trenutku čak i mogao da ostanem bez te uloge, pa je svašta se nešto ispodešavalo, pa sam je ja na kraju odigrao, ali takve se uloge zaista redko pojavljuju za jednog glumca. Meni je se to desilo, ali meni je ambicija ne manjka, to hoću da vam kažem. Ja sad uveliko sam u fazi priprema svoje monodrame, za koju verujem da će biti još katarzičnija, ako tako možemo da kažemo, i još potresnija, još dramatičnija. Radim dugo, već to spremam, sad se ovome baš omelo ovih proteklih godina. Da, i završili ste film sa Dušanom Kovačevićem. Da, završi se taj film, ali radim knjigu o Milutinu. I to, od toga očekujemo onako nešto što će da bude zaista neki lični pečat i što će da bude neki onako baš dugoročni trag moj, da kažemo, glumački i umetnički. Ta knjiga ima poseban status u Ljutoj provinciji. U Ljutoj provinciji, da. Hvala mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama. Hvala tebi što si me pozvala.